Nije lako. Miljana Kulić je nedavno diskvalifikovan iz Zadruge 5 i kažnjen novčanom iznosom od 1000 evra. Odnosno, izvinjavamo se, 100.000 evra. Popularna Nišlijka se sad oglasila to pismom koje je uputila čelnicima televizije Pink, Željku i Milici Mitrović. Naime, Miljana je uputila pismo u kojem traži oproštaj za svoje ponašanje kao još jednu šansu da ispravi svoje greške. Pre samog početka želim da vam javno zahvalim na svemu što je TV Pink učinio za mene. Hvala vam što ste mi izvukli iz pakla i pozvali da postanem učesnik Zadruge 1. Uz pomoć tog učestvovanja sam napravila novi dom svom sinu i sebi. Hvala produkciji što su punih 7 mjeseci brinuli u meni i mom plodu, sad već velikom, zlatnom, prepametnom dečaku Željku, koji se rodi ubrzo posle završetka Zadruge. Hvala na svojoj brizi, nezi, vitaminima, redovnim pregledima i zahvaljujući vašoj brizi rodio se zlatni dečak koji se sa zlatom meri. Hvala vam što ste me tolerisali svih ovih godina, sve moje ispade i što ste uvek imali empatije prema mom ishitrenom, bezobraznom i slobodno mogu reći bolesnom ponašanju u nekim trenucima, a bilo ih nažalost pregršt. I pored svega toga ste mi iznova dali priliku da zaradim jer sam samohrana majka, jer imate srce i dušu kao nebo. Možda vas i sramota što ste mi dali priliku da takve ljude lično upoznam i popričam sa vama, napisala je Miljana i dodala: Veliki šefe, vi ste veliki čovjek i velika humanitarna duša čovjeka. Molim vas, čeka Željko, i ako sam vam pružila ruku pred ulazak, molim vas, pružite mi još jednu šansu. Znate celu porodičnu situaciju i bolest mojih roditelja za koje se ne zna kad će, ne de Bože, zatrebati novac za lečenje. Ja sam zadnjicom, da izvinite na prostakluku, zatvorila vrate jer niste pristali na moju ucenu i niste želeli da on bude deo Zadruge 5. Molim vas, dajte mi posljednju šansu, bit će vam do smrti zahvalna, s poštovanjem, Miljana Kulić.